Ljudi moji, vi ne znate koliko sam ja srećna i koliko sam svima vama zahvalna. Otvorila sam kanal 29. novembra i došla sam neviđenom brzinom do 1000 subscribera i u tu čast, da kažem, htela sam da napravim mali giveaway i dok se sve to dešavalo, dok sam snimala neke druge videe, nisu prošla ni 2-3 dana, ja sada već imam preko 3000 subscribera. Tako da, zaista, svi ste divni, sve vas puno volim i hvala vam puno svima. I kao što rekoh, i u naslovu piše, jel, da je ovo moj prvi manji giveaway, kutija je spremna, a njen sadržaj ću sada pred vama i da otvorim. Pre svega imamo kalupe manje za tortice, kolačiće i šta već. Nadam se da je sve dobro zoomirano i da se vidi. U obliku srca su. Zatim imamo za mafine cake cups. Isto su sa malim srculencitima. Srculencima, pardon. 100 komada je u pitanju. Zatim, za mlevenje bibera ili krupne soli providanje, tako da se slaže u svaku kuhinju. Pošto je nova godina i tako to, jedan ukras, sovica sa zvončićem. Sad ne vidim, u stvari ne znam koliko vidite kroz ovu kesu. I na kraju, jedna kutija koju neću da otvaram. U roze boji je, kao što vidite, već ću da vam pokažem kako ona izgleda jer sam kupila Fići takvu jednu, samo crnu. Znači, poklopac, ona je crna i kad se otvori izgleda ovako. Fine je veličine, može za ormar ili za šta već hoćete. U svakom slučaju, želim još jednom da vam se beskrajno zahvalim na svemu i znači nemam reći koliko ste svi divni. Inače, pravila giveaway-a su da ste subscribe-ovani na moj kanal, da u komentaru napišete zašto bi baš vi trebali da dobijete ovaj poklon i da me pratite na Instagramu. Molim vas u komentaru i napišite vaš Instagram profil i pobednik će biti proglašen u roku od 5 dana. Ljubim vas sve puno, puno, puno i hvala vam svima još jednom. Muah!